da javnost bude informisana, a i vi da kao novinari da dobijete informacije i mogućnost ne da se nama veruje na reči. Upravo tome služe ovi materijali. Da se iz pravnih dokumenata i tumačenja najautoritativnijih crkvenopravnih stručnjaka da sami utvrdite, kao što rekao smo, po principima istraživačkog novinarstva, šta je istina, a šta ne. Milenko Pešić iz Politike. Ja bih postavio pitanje da mi date vaše razmišljenje. Svako ko je gledao upitnik pretprošlog ponedeljka u kome je gostovao prosvetni vladika Irinej Bački, koji je i zastupao kao član crkvene vlade crkvu i kao potparol crkve, na, to tako kažemo, ponovljeno pitanje ne ostaju nikakvu mogućnost da vladika Artime neće biti, a da tako kažemo, osuđen na saboru. Uzimajući sve ono što se dešavalo po njima sa slučajem oca Simeona Vilovskog. Prosto me zanima kako vi to vidite, da praktično pre nego što je kanonski postupak utvrđenja krivice završen, praktično u javnosti je stvoren utisak da će prosvetni vladika Artime biti osuđen, ali ne znamo kako, doduše sad, pa me zanima prosto kako vidite to. Najjednostavnije rečeno i najkraće rečeno, to vidim kao jednu devijantnu pojavu gde u crkvi ne odlučuje sabor nego pojedinci. Ja bih samo dodao da vi, gospodin iz Politike, veoma lepo ovaj problem postavio. To je meni isto kao verujućem čoveku zapalo, da praktično se sad postavlja pitanje šta onda sabor treba da radi dalje. Ako smo mi već pre sabora i to na jednom vrlo odgovornom mestu pred širokim, pred praktično celim srpskim auditorijem je to neko izjavio, a taj neko nije tek ko, nego znači i portparol sinoda, dugodišnji član sinoda, onda tu postavlja, znači, jedna velika povreda prezumcije nevinosti svakoga. Znači, mi smo time pogazili da niko nije kriv dok se u nekom postupku to ne utvrdi. Na jednoj strani, sinod kaže da se vodi postupak i isti taj sinod govori o episkupu Artemiju kao o svom bratu. Pa kaže naš brat Artemije, to ste verovatno isto zapazili. Ako se tako neko ponaša prema bratu, onda se postavlja pitanje kako će se ponašati prema nekom ko vam nije brat. Znači, i od davnih dana, znači, to je neka tekovina cele moderne civilizacije. Znači, niko nije kriv za one najokorelije kriminalce. Te smo svedoci da svi znamo šta je, pa ne možete da kažete krivi su. Vi ovde na par meseci, znači, pre zasedanja Svetog arhijerejskog sinoda, govorite praktično, nema šta tu sabor da radi. Baš tako, sabor tu nema, jednostavno to će da samire. A vodite postupak. Znači, mi imamo jednu situaciju dovedenu do apsurda. Našli smo krivca, a krivicu ćemo već da utvrdimo, vidjet ćemo kako, šta, naći ćemo i neku krivicu tu umeđu vremena. Znači, da li je to u skladu sa tim nekim težnjama, jer i crkva mora da bude u okviru, znači da živi život kao i svi mi, a sa druge strane, tu čitav niz krivičnih normi je povređen. Znači, u ovom noveliranom krivičnom zakoniku postoji odredba gde je kažnjivo, znači, da niko ne sme da komentariše tok nekog postupka. Znači, druga stvar, postoji ugrožavanje ravnopravnosti. Znači, vi morate da štitite toku postupka potpuno ugled svakog, integritet i autoritet svakoga. Počev od svakoga, a pogotovo kad se radi o jednoj ovakvom osetljivom pitanju. Znači, sve ovo se po meni ovo što ste vi sad naveli i što smo mi svi svedoci, naravno, govori o tome da praktično je tekst neke odluke već napisan, treba samo neko to da stavi pečat, što se kaže, i da to bude tako. Čemu onda sav ovaj postupak? Ja postavljam ovde jedno pitanje, prvo praktično, vezano za ovo što ste vi sad rekli. Kako je izvršena primopredaja dužnosti? Da li postoji u odluci sinoda, da li ste vi videli, mi to nismo videli,
kada se najobičnija primopredaja vrši u nekoj seoskoj mesnoj kancelariji, oformi se komisija koja zapisnički konstatuje šta ko predaje kome. I da li je moguće, ja se stvarno pitam i kao čovjek i kao vernik, da se primopredaja jedne eparhije Srpske pravoslavne crkve sprovede na jedan zaista neverovatan način. Sinod je u svojoj odluci morao da kaže koje će to biti tu da sprovede tu primopredaju. Kad će se primopredaja? Vreme, mesto. Pazite, ovaj problem po sinodu traje godinama. Tako smo svi slušali, tako. Ako to traje godina, pa zašto je to sad bitno da za par sati se sve uradi? Znači, morate odrediti vreme, mesto i naravno, red je bio da neki član sinoda bude prisutan prilikom primopredaje. Pa kad se vrši primopredaje, morate popisati lične stvari, dokumenta, šta se kome predaje, u kom stanju. Pitanje je jedno, kako će sada istražni organi da postupaju? Kako ćete sad utvrditi istinu kada vi nemate presek stanja? I ne znate ni ko je šta tu da zastupio, svako sad može da kaže, molim vas, tu je bilo masa dokumenata kojih sad nema. Kako ćete to da utvrdite? Time, na ovaj način, je otežan posao utvrđivanje i krivično-pravne odgovornosti. I ja kao pravnik sa nekim iskustvom mogu da vam kažem, bit će veoma teško i istražnim organima na ovakav način da utvrđuju stanje u eparhiji, a zato nije ni trunak krivice na episkopu Artemiju, koji je onemogućen praktično da dođe, da na jedan, pošto vidite sami da iz svih njegovih postupaka da on ništa nije čovjek ni odbio, ni sprečavao, znači zašto se nije ta primopredaja zakazala u neki termin i pred nekim neutralnim, bilo kojim licima iz Patrijaršije sprovao. Postoje sada pitanje, vidjet ćete u tokom postupka, nije, vi novinari to svako bolje znate, isto kao što i mi znamo sa naše strane, koliko je postupka povedeno i koliko presuda je posle doneto. Država naša plaća sve i svašta i neosnovana lišenja slobode i tako dalje, a ovde u ovom slučaju će državni organ imati veliki problem da dođu do istine. Samo saborno, kako već o svemu, pa i ja da dodam, na pitanje kolege novinara, o tome mi, verujući narod Srpske pravoslavne crkve, tom izjavom smo bili sablažnjeni. I mislim da deli mišljenje velikog broja, mi danas imamo nevericu što se te izjave tiče. Ja u nju ne mogu da poverujem. Ali ta izjava je, jako sam ja čuo svojim ušima, ali ta izjava pre svega nije upućena nama. Tu izjavu trebaju, ona je pre svega upućena našim ocima arhijerejima, onoj 43-ci koja će doći u sabor. To je poruka njima. Dakle, poruka izrečena te večeri na televiziji je poruka njima. Ona liči na onu staru rimsku izreku koja se nalazi kod Ulpijana. Volja vladareva, to je zakon. Pa nek razmisle i oni o tome. Hvala. Možemo dalje. Da li kolege novinari imaju još neko pitanje za naše goste? Ako pitanje nema, ja gostima zahvaljujem srdačno. Zahvaljujem svima vama što ste se odazvali pozivu Medija centra, a možete nastaviti razgovor u klubu Medija centra u Skoktu. Da, ja ću vas sve pozvati na kraći koktel, a zahvaljujem se Medija centru na organizaciji ovog skupa.